Dobar dan svima. Za sve one koji me ne znaju, ja sam Božica, po zanimanju sam diplomirani ekonomista sa 17 godina iskustva u oblasti finansija i računovodstva. Takođe sam i ovlašćeni licencirani računovođa i ponosni vlasnik računovodstvene firme Biznis Modus Team iz Kruševca. Dugogodišnje iskustvo u ovom polju omogućilo me da vidim mnoge izazove sa kojima se susreću preduzetnici i kompanije. Zato želim da čujem direktno od vas. Šta je to što vas muči i koje su to teme koje vas interesuju? Ostavite svoje predloge u komentarima ili pišite direktno. Vaše ideje bit će inspiracija za buduće video sadržaje na našem kanalu. Ali to nije sve. Ukoliko imate neko posebno pitanje ili problem, slobodno ga postavite. Mi smo ovde da vam pomognemo jer vaši izazovi su i naši izazovi. Naravno, i to nije kraj, možete se prijaviti za besplatne online konsultacije putem našeg sajta za sve one koji trebaju dodatnu podršku i savjet. Nemate nikakvih obaveza, samo našu stručnu podršku. Hvala vam što ste deo naše zajednice. Zamolila bih vas da lajkujete ovaj video, podelite ga sa prijateljima i zapratite naš kanal kako ne biste propustili buduće video sadržaje. Vidimo se uskoro jer tu smo da unapređujemo vaše finansije i vaše poslovanje. Pozdrav!